nešto o vama što mislite da je možda... Koliko je nasilje u poslednjih nekoliko godina eskaliralo, pokazuje statistika prema kojoj je svaka druga žena u Vojvodini doživela neki oblik nasilja, kao i to da godišnje u Srbiji oko 30 žena bude ubijeno u situacijama porodičnog nasilja. Kako bi se skrenula pažnja na ovaj važan problem, realizuje se projekat pod nazivom Integrisani odgovor na nasilje nad ženama i devojčicama u Vojvodini. Jako je bitno da ljudi podignu svest o tome, zato što često i ne prepoznaju da je u njihovom funkcionisanju, kako u porodičnom, tako i uopšte mimo porodice, prisutno nasilje. Glavne teme u drugoj fazi projekta odnose se na marginalizovane grupe žena sa iskustvom nasilja i žene sa iskustvom specifičnih oblika nasilja. Pokušali smo da kroz različite metode i interaktivan pristup zapravo obuhvatimo ovu temu na najbolji mogući način, da pritom učesnicima bude interesantno i stavili smo fokus na naše ključne tačke učenja. Ova jednodnevna obuka namenjena je predstavnicima i zaposlenima u institucijama kao što su Centar za socijalni rad, Dom zdravlja, osnovne i srednje škole, sud i policija, ali i nevladinim organizacijama koje se bave temom ljudskih prava. Akcenat je na multisektorskoj saradnji, znači da se institucije koje se bave temom nasilja se nekako povežu u mreže i razmene iskustva i da se može nekako bolje, odnosno da se radi na preventivi nasilja, znači ne kada se pojavi nasilje, da se reaguje, nego da se isključivo radi i na samoj preventivi. Projekat realizuje Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova uz podršku vlade Švedske, a obuhvata 10 opština u Vojvodini.